Dobro veče, poštovani prijatelji, evo jedna kraća emisija. Šta možemo da kažemo? Bio sam odsutan danas u Bijeljini, skoro čitav dan. Snimljena emisija na BN-u, ali o tom potom. Tako da nisam bio u Beogradu i posle vidimo o čemu se radi ovde. Situacija se komplikuje u Srbiji. Iako je međunarodna situacija ide nabolje za srpske interese, nije dobra situacija nikako. Dakle, nikako nije dobra situacija ovde. Mislim da bi morala da se spusti lopta i da se traže kompromisi. Ovako trpi čitava zemlja i ovo u Skupštini je bilo jako loše. Meni nije jasno kako je uneto toliko tih raketa, dimnih bombi, ne znam da li je to i suzavac bio, ali mislim da je to jako loše. Mislim da to nije u redu. I da ne vidim interesa za našu zemlju ovde. S jedne strane imamo pokušaj da se provuku izvesne mere zakonske koje će omogućiti vrlo sumnjive stvari oko Expo-a, netransparentnost, nema diskusije suštinske oko niza predloženih zakonskih rešenja. Taktika je da se predloži veliki broj zakonskih rešenja, da ne može biti adekvatne debate, da se to progura, a sad imamo incidente. Mislim da je to jako loše. Preko sutra, ja sam ovdje izučio, dobio sam tonu materijala po običaju za Skupštinu grada Beograda. Treba da bude sednica u četvrtak i danas sam se čuo sa šefom našeg kluba u Skupštini grada Beograda, doktorom Borisavom Antonijevićem, i on mi je rekao da je dobro što sam pripremio neke teme, da se eventualno javim u ime naše poslaničke grupe, odnosno odborničke grupe za diskusiju, ali da će nas obavestiti da li će uopšte biti sednice. Tako da kaže da eto, nije, koliko ja znam, nijedna od frakcija moram tako da se izrazim, jer postoji Mi snaga naroda, koja sad ima 5 republičkih poslanika, postoji nezavisan poslanik Jelena Pavlović, postoji Mi glas iz naroda, koja ima, koliko imaju oni, valjda 6, i postoji nezavisan poslanik, takođe, mislim da je doktor Koljevićka. Tako da iz ovoga vidimo koliko je to jedno teško stanje. Ja sam veoma nezadovoljan zbog toga i kao predsjednik Srpskog privrednog kulturnog kluba i Pokreta srpskog ujedinjenja, koji je dao podršku za beogradske izbore, nezadovoljan sam, mi smo nezadovoljni, naš klub je ovakvim razvojem situacije podela koja postoje. Umesto da se snage ojačaju, postoje podele, sve veće i veće. Na ivici opstanka poslaničkog kluba u Republičkoj skupštini, koje je 5 poslanika, a bilo je 13 kad je izabrano, a u Skupštini grada Beograda je izabrano 10 nas. Taj broj se smanjio, sad ja ne mogu da kalkulišem u ovom trenutku, o tome drugom prilikom, ali najmanje dvoje, to je doktor Jovana Pavlović i Jelena Pavlović, nisu tu članovi, tako da mislim da je to jako loše. Umesto se širi, to se smanjuje unutrašnjim podelama. Ali idemo dalje. Ako bude sednice, ja ću disciplinovano doći, kao i uvek do sada. Bio sam na svakoj skupštini
i u dogovoru sa koleginicama i kolegama obično dobijem da vreme naše da izložim. Sad je na redu vrlo interesantne stvari vezano za izmenu prostornog plana. Ono što je meni zapalo za oko, pored izmene prostornog plana Vračara, Čukarice, Novog Beograda i nekih drugih opština, jako je teško na osnovu ovog materijala ući u motive ovih stvari. Moja kćerka koja živi na Vračaru, vidim ulice, te su mi poznate, Mileševska, onda ova nova ulica Velimira Bate Živojinovića. Znate, morate u okviru materijala da prepoznate skrivene motive. Nisam za sad primetio neke stvari, iako me upozoravaju da su tu neki finansijeri, izmene ambijenta arhitektonskom, to su mi neke arhitekte sugerisale, ali zaista u ovako kratkom roku, dakle manje od 7 dana od dobijanja materijala od Skupštine, koje ima par kilograma materijala, ne možete sve da izučite, i onda imate skriveno zaleđe. Ali mi se čini ovo za Novi Beograd ka Batajnici, kao da se tu pokušava trasirati put za infrastrukturu vezano za EXPO. Jer skrenuli su mi pažnju arhitekte zašto se ne rešavaju pitanja za kanalizaciju jednog dobrog dela Beograda, takozvan treći deo, arhitektonski se to naziva, a sa druge strane pušta se i Beograd na vodi u Savu i sada imamo oko EXPA ulaganja ogromna, iako imamo neke druge prioritete, bi bili logični. Dakle, ostavit ću to, ali nadam se, mi nismo imali do sada incidente u Skupštini grada Beograda. Bilo je nešto oko crvenih ruku, bacanja farbe i ostalo, ali se posle toga to odvijalo kako treba. Mislim da ukupna situacija u zemlji nije dobra. Vlast zateže uzdu. Opet ova žuta opozicija, ne sviđa mi se ovo bacanje dimnih bombi, ne vidim neku logiku tu. Nikad nisam bio pristalica takvih manifestacija, ali verovatno, ako je to potrebno, ne znam, ne mogu to da protumačim u ovom trenutku. Studenti su pokazali kako se mirno protestuje, ali ja sam dao moje neko mišljenje da se nastavi studentski bunt, ali da se pokuša spasiti godina. No, vidjet ćemo kako će se stvari odvijati. Neophodno je da se formira patriotski krug opozicioni, koji bi istakao svoju brigu za najvažnija nacionalna pitanja i pokušali da pratimo trendove promena u svetu koje Srbima idu na ruku, ali imamo izazova. Od katastrofalne politike na Kosovu i Metohiji, koja daje svoje negativne rezultate, preko opasnosti u Republici Srpskoj. Sada, šta mogu još da kažem? Stvari u svetu, pogledajte sutra emisiju, ne znam, mislim da je u 21 sat ili u 20, pogledat ću na televiziji BN, vezano za ove događaje u svetu. Emisija traje barem sat i po, oko sat i po, ako se ne varam. I bio je Srbljanović, politikolog, i Darko Obradović. Ali mislim da smo izvukli nešto u toj emisiji na ovu temu. I ono što je bitno, Amerika je prekinula vojnu pomoć Ukrajini, vidjet ćemo da li će i ostavu, i što je nagovešteno, i Ukrajina bez te pomoći ne može da se bori. Evropska unija, koja je odobrila neku novu pomoć, ne može da da supstitut. I ono o čemu je govorio Arestović,
a to je bivši savjetnik Zelenskog, da je ovo najgora opcija za Ukrajinu, da Zelenski odbija mir, a da ističe besmislice, da se povrati teritorija, nastavi sukob i umanji se ili sad potpuno prekine američka pomoć. I mislim da situacija na frontu, gde ruska strana beleži napretke u Kurskoj oblasti dalje, zapanjujuće potpuni prekid ozbiljnih dejstava ruske strane, dakle, miruje front kod Pokrovska, istina zapadni blok od Pokrovska, tu se nastavljaju nekim džepovima borbe i ruska strana tu lagano napreduje. Izgleda da je ruska strana prebacila vojsku u pravac Časov Jar, Toreck. U Torecku smo rešili enigmu, nisu Ukrajinci ušli u Toreck, već ima rudnik jedan, gde su oni 4 km ispod zemlje došli u širi centar Torecka, ne znam, nekih 100 vojnika i tu je došlo do nekog zapleta. Ali Toreck je u ruskim rukama i ovo ne može da, to je neka mala diverzija, izmeni suštinu situacije. Tako da Rusija će očigledno krenuti da dovrši Časov Jar i sada ima laganog napretka gore ka Krasnom Limanu. Tako da se čini da ako je cilj Krasni Liman, iza toga Savjansk, a onda se nadire ka Konstantinovki iz pravca Časovog Jara. Iako Časov Jar još nije pao, ide se na Stopočkino dole, mislim da ruska strana i da iz Torecka ide ka Konstantinovki, mislim da će se ići na ubaranje u treće utvrđene linije u Donbasu i da je to cilj ruske komande, a da se kod Pokrovska je zatišje, vidjet ćemo da li će se, a verovatno hoće na zapadnom boku kod Pokrovska ići na neke danje uspehe. Eto, to je to za sada. Vidjet ćemo šta će se dalje odvijati. Šta možemo, stanje je takvo u zemlji i moramo da budemo na visini zadatka. Neko sa strane ko radi teško, a ogromna većina ljudi misli da je svet u jednom udnici, ali izgleda i tu ima nekog pravila. Toliko, hvala na pažnji i do sljedećeg viđenja.